Vi ste komšika koja ovde dolazi. Da, od juče sam počela da je obilazim. I šta vi radite, kakva je obaveza? Pa sve, znači, ujutro dolazim, jutro sam došla, znači, prvog jutra. Da je Skidam sredite, joj da... pampers, umijem ju, presvučem, znači, A šta vi kažete čaša. na sve ovo? Pa ja stvarno kažem da ovo nema smisla. Jer žena je u takvom stanju da je niko ne gleda. Prvo je i komšije ne gledaju, niko je ne obilazi, napuštena je, sama je. I stvarno nemam reči. Žalosno je, ne znam šta da kažem. Jer sama je prepuštena sebi. A kako jedete? One elementarne stvari. Stavim joj u krevetu, joj stavim Ja se malo krpu. okrenem na Ona stranu se okrene, ja joj stavim i krpu, onda pola. stavim joj da jede i onda jede. Ali znači Pola. oko nju treba, znači joj sve treba, da, svaka pomoć joj treba. Da. Znači lopatu ima, stavim voj, iznesem i to je to. Pa cijela Znači sam umije to, se, da. svaka pomoć joj je potrebna, jer ona ništa žena ne može. A bolove ima, strahovite bolove ima. Da, boli me i druga noga i ova Znači, noga, ne može znači da se sve. A šta Pa pijete od lekova? Za bolove pijete nešto sigurno. pijem paracetamol i analgin, znači, Pa to za pijete bolove. više. Jel imate problem s leđima, dekubitisi da se javljaju? Ne, još se nije javilo. Još nije. Zato što mažem pantenolom ili Pavlovićevom masti. To sam htjela Nema da se, za kažem sad još. nema ništa, znači sve je Da. čisto što se toga tiče. Jutro sam je, znači, umila, umazala. Koji dan čekate od 20... Kad ste došli iz 6. Beograda? 26. 26. Čekat ćemo da vidimo kako će da bude.